I pozdrav ljudi, danas ćemo igrati treću drugu epizodu igrice na Freeu. Vidite. Idemo da ga pobedimo ovog ružnog lika. Evo. I ljudi, i bit će možda još jedna epizoda sutra. Ne znamo. Idemo, ipak ćemo ljudi pobediti. Pobedit ćemo ljudi sigurno. Ja nosim štiklu, a on nosi ljudi kopat gde to ima. Da igrač nosi štiklu. Ili vidim? Ja imam 2 prikaza. Idemo. Kad će ga ti reklamirati? Ljudi, idemo. Već je 2:0, ne može mi ništa. I ljudi, znaš šta mi se desilo? Zaboravio sam šifru. I nisam mogao da izbacujem. Ovaj će da izbacim ga. Izbacit ću ovaj klip. 3:0 ljudi, ne može mi ništa. I idemo da bude 5:0 ga derem. Idemo, bum. Ljudi, vi šta smo uradili, promašili smo go. Ajde lopto, bum. Ljudi, dolazi lopta. Ljudi, da će gol! Kakva šansa da mi protivnik da gol? Za koliko? 4:0 ljudi. Nema šta. Pobjeda je moja. Prvi. Idemo ljudi. Bum ljudi. Idemo ljudi, idemo. Bum, ljudi, 5. Ljudi, 5:0 vodi. Idemo da ga oderemo ljudi, 5:0. Idemo ljudi, skackamo. Ljudi, ne može mi ništa. Prvi minut, 59. minut, 5:0. Idemo Feder. Za koliko ljudi je bilo 6:0? Tu mi brat, majka mi spava, tu mi otac, brat i ujka. Samo su mi oni. Ljudi, dao mi je gol, ljudi. Kakav? Nešto me upalo ovako, ljudi. Ali nešto. Ništa. Ne može mi. Idemo. Idemo ljudi. Idemo da ga pobedimo. Nema šta. Nema šta ljudi, pobjeda je naša, pukuje ko flaš. Vetar, ljudi, vetar nosi loptu gde on hoće. Ljudi, za koliko mi je dao go i on je propao. 28. minut, 5:1. I ljudi, on ima polomljenu nogu, ljudi. Ljudi, 6:1. Jadan. Ljudi, jadan. Sam ga odrao. Igrat ćemo i ljudi još jednu utakmicu, pa like i komentarišite me.
šta da snimam. To ja imam dosta igrica. 7-1. Nemam reči. Koga ja pobeđujem, ljudi. A već je 16. minut 7. I dade mi gol. Ljudi, a neka pobedit ćemo ga. 7-2 je. Ja imam, ovo mi je treći klip na mom kanalu. Ja sam izbacio na svaki 3 dimov facecam. I ljudi, meni je kamera mikrofon. Meni to oba. 8-2, ljudi. 6 razlike. Zamislite, ljudi, da bih vi ovako vodili. Idemo, ljudi, drugi. Molim te. Ušla je. 9-2. 0 minut, ljudi. Nema šta. Pobjeda je naša. Prvi smo. Idemo da oderemo nekog. Idemo ovog crnca. Idemo da ga oderemo. Drugi. Ovo je igrica na Freevu. Treća epizoda. Snimao sam tenkove neke. Ja imam pravu igricu tenkova. World of Tanks. Idemo, ljudi, trčamo. Ljudi, to! Kako smo džaknuli. A bolje igramo od ovog. Kako će da mu bude širok go? Moj je širok. Ne. Ko šutne njegov je širok. Ljudi, meni je širok go, ali je 2-0. Nema šta, ljudi. Nosim istu majicu. Sva 3 klipa mi je ista majica. Prošnica. Ljudi, namešam čarapi. Se pitate. Ali mi ne može ništa, bre. Ronaldo je ovo. Ja sam Ronaldo, ovo ne znam šta. Meni je mali gol, ljudi. Ovo... I ljudi, idemo da ga oderemo drugu. Ljudi, idemo. Ljudi, izvinite, ovo je moj brat. Mali mi je gol, ljudi. Ljudi, bit će 3-0. Ljudima to je smiješno. I onda je prikaz. Jednostavno imamo reći, ušli u mačku. Idemo. Jeste, izbacio mačku, jedan snimak kako Idemo. igra mačku. A onaj prvi klip što sam igrao ovu igricu. To je bilo u 11 sati. I 8 sati. Nije ujutro nego ovo. Kao mačka iskaca. I ljudi, idemo. Idemo da ga pobedimo, ljudi. I ljudi, 4-0. Nemam reči, ljudi. I u 40 imam jedan. To je prvi klip ono u 40 koji je snimljen pre 2 mjeseca. Ljudi, hajde da dotaknemo ove lopte, 3 lopti. Manje da izbacio Idemo, ljudi. Ja sad samo šutiram. Ja se odavde ne makujem. Ljudi, odavde se ja ne makujem. Ljudi,